Napisali ste knjigu U ime naroda. I tu ste secirali pravosudni sistem Srbije. Ne mogu da kažem od 2015. pa na ovamo, postoje tu refleksije i na period pre toga, ali tu ste se zapitali da li sudije tumače vođene šifre i sprovode njegove amanete. Da li? I ovo o čemu govorimo danas, da jednim delom, nažalost, da. I da je to jedan od gorućih problema pravosuđa. Znate, sudije su, sviđalo nam se to ili ne, a ja mislim da je ipak dobro što je tako, ipak na prvom mestu samo obični ljudi, obični građani koji, kao i većina drugih ljudi u ovoj zemlji, u zavisnosti od nekakvih ličnih predispozicija, temperamenta, vaspitanja, lakše ili teže podnose pritisak u društvu u kojem mi živimo. Lakše ili teže podnose osjećanje straha, neizvesnosti za sutrašnjicu, za to da li će imati novac da školuju decu, da li će imati mogućnost da im pomognu. Kada god to kažem, jedan dobar broj ljudi, pogotovo na društvenim mrežama, krene da mi replicira i da se ljuti, da izgovara baš me briga za njih, mnogo sam se potresao, baš mi ih je žao. Što je potpuno legitimno, međutim, to ništa ne umanjuje značaj problema. Ja to ne govorim da bih opravdavao takve stavove. Ja prosto govorim zato što znam da je stanje tako i da svako ko analizira kako popraviti pravosuđe mora to da ima na umu. Da to nisu, makar u najvećem broju, nekakvi ljudi bez mane i straha, nekakvi rođeni heroji. To su obični ljudi, kakvi su ljudi, lekari, profesori i svi drugi koje imamo. Ima i ovakvih, ima i onakvih. I to treba imati na umu. I onda se i oni većinski opet, na sličan način na koji se većinski gro populacije prilagođava aktuelnim uslovima društvenog trenutka. Ako vide da je sva moć ili većina moći koncentrisana na jednom mestu, u jednoj osobi ili nekoliko njih, oni shvataju i kažu, pa vidite, tako smo društvo napravili, mi to nismo možda želeli, mi tome možda i nismo doprineli suštinski, ali šta mi sada da radimo? Kad vidimo da je većinski sentiment u ovom narodu takav da se sve odande rešava, pa i mi ćemo naći svoje mesto pod suncem u tom i takvom sistemu. Kad bude bio drugačiji, mi ćemo opet naći svoje mesto pod suncem i tako. Da li ja to volim? Ne. Da li ja smatram da sudija ipak bi morao da bude u većoj meri imun od političkog trenutka? Naravno da, ali to ništa, kako kažem, neće pomoći da naše stanje trenutno bude bolje i da se pretvaramo da je... Zar je osjećaj za pravdu direktno suprotan kameleonstvu tom političkom? Dakle, ako želimo da... Svakako da jeste. Kako da verujemo sudijama koji su preživele X režima i ponašale se u skladu sa željama režima? Svakako da jeste osjećaj za pravdu suprotan tome, ali ponavljam, ja kada o tome govorim, ja ne govorim o onome šta je poželjno, ja govorim o onome kakvo je stanje trenutno. I još ću vam nešto reći, ono što je važno da shvatimo, ni najbolji sistem na svetu, ako postoji najidealniji, kakav god ga zamišljali, on ne počiva na herojima. Heroji su izuzeci u jednom društvu, to su incidenti u svakom društvu. I ne bi bilo dobro da sutra, preksutra pravimo društvo koje će biti modelirano po heroju. Jer nismo onda napravili stvar. Zato su garancije sistema tu da i onog ko nije heroj, ko je običan, normalan, mali čovek, učine herojem datog trenutka. Da mu omoguće da se normalno, bez posledica, makar nekih kardinalnih, bavi svojim poslom. Takav sistem mi moramo da pravimo. Ja ne žudim sutra za sistemom u kojem ćemo mi ponovo razmišljati o tome da menjamo 95% sudija. Znate, to je besmisleno. Nemamo mi rezervoare tih ljudi, kao što nemamo ni rezervoare u drugim profesijama. Prošli smo te faze kad su nas ubeđivali političari ranije da će kamionima dovoditi nekakve pravnike. To su ozbiljni eksperimenti i tome ne treba podlegati. Treba napraviti sistem u kojem će prosečan sudija prosečne hrabrosti, solidnog umeća, moći da bude koristan za to društvo. Mi to trenutno nemamo. Mi trenutno imamo da se većina plaši.
Ako se većina plaši ponovo, kao i onoj našoj prethodnoj priči, znači nešto ozbiljno ne funkcioniše. Ako najveći deo građana danas svoju jedinu budućnost vidi u nekakvim političkim učlanjenjima, to takođe govori da smo ozbiljno zastranili. Pa ko se normalan, običan građanin sad bavi time da imate, ja kažem, u jednom trenutku našalio sam se u jednoj emisiji, ćete imati daleko veći broj, kako se zove, članova stranke, nego ljudi kažu da li su dobri nestranački kandidati. Uskoro nećemo imati nikakve nestranačke, svi će biti...